baš velik. Puno veći od Osijeka. Pazi promet! Idemo. Ne. Evo. Ovo je kazalište. Šta pričate, dečki, ja vas ništa ne čujem. To je kazalište. A što kaže kazalište? Kaže Hrvatsko narodno kazalište. Pa dobro. A mi sad tražimo šumu. Joj, dečki, šta se naoblačilo ovo nebo? Da, naglo se naoblačilo. Jel se vama čini da će kiša? Joj. A što ima veze, malo kiše? Ja volim kiše. Pa ja ću se oprat onda. Ne, Pero. Samo da nam kiša ne pomuti planove o traženju blaga. Neće nam ništa pomutit. Mi ćemo naći zlatnu purgericu, to vam obećajem. Šumski je rekao da idemo prema nekoj šumi, sad tražimo tu šumu. Ali smo se mi malo izgubili. Pa ne znam, mislim da nismo, mislim da smo pratili kartu, čekaj. Mi sad tražimo šumu sa karte. Šumu, zelenu šumu. A možda je i vrt. Šta je možda? Vrt. Jako veliki vrt. Veliki vrt u kojem ima puno drveća, pa je možda kao šuma. Možda je vrt šuma. Ili je šumrt. Šumovrt. Šumovrt. Idemo u šumovrt. Šumovrt! Dolazimo! Neki. Zategli neki šumovrt. Da li šuma, ali vrt. Šta Da, kaže? veliki vrt. Botanički vrt. Botnički vrt. Samo preko. To bi moglo biti to. Idemo brzo! Vlatko, di ćeš? Vlatko! Botnički vrt. Vlatko! Čekaj nas! Tamo. Sada idemo u botnički, ne znam više ni sam, ali vrt je svakako. I tamo ima puno, kažu, biljaka. A šta je ono tamo? Tamo mi se čini da ima puno drveća. Neka crvena zgrada. A ovo mi izgleda ko malo veći vrt, ko kod bake Slavice. Šumski, jesmo tu trebali doći. Evo, više. Botanički vrt. Koliko ih je? Sve je zeleno. Neke od ovih biljaka nisam nikad u životu vidio. A ništa, dečki, ja mislim da moramo ući unutra i potražiti zlatnu purgericu. Da, Pero. Došli smo u botanički vrt. Sad smo u botaničkom vrtu. Šumski.
On se zaljubio. Šumski. Moramo ga uloviti, ajmo brzo, Vlatko. Šumski! Čekaj nas! Šumski je gotovo, on se zaljubio. Ovdje ćemo sigurno pronaći naše blago. Odnosno zlatnu purgericu. Šumski, di ćeš? Ne može se Šumski suzdržati. Šumski! Vlatko, idemo ga uloviti. Idemo. A Šumski? Tako malo. Došli smo u Zagreb, da. Tražimo blago, da. Šumski priča sa svojim prijateljem Borićem. Aj sad iskreno. Postoji li zlatna purgerica? Znao sam da ne postoji, to je Pero izmislio. Pero Ne zna on ništa. Ne zna ti ništa, Boru mali. Mali Borić, bok! Dečki, a što kažete da odemo tamo? Tom, Nećemo sada ići. ne? A Šumski? A što ti govore sve te biljke kad ti govore? Jel nam možeš odat? Kažu da ovdje dolaze neki striček i neki studenti i onda oni se tu brinu o njima. A ništa za zlatnu purgericu, jeli? Ne, nisu niko od njih čuli ništa za zlatnu purgericu. Ma sigurno jesu, samo sad neće reći. No, ne znam baš, Pero, meni ti se sve čini da ne postoji. Postoji zlatna Biljke purgerica. ne lažu. Pa možda ne lažu, ali znaju se jako dobro zezati. Biljke se zezne. Ma daj! Šumski se zabavlja. Šta sam ja vama rekao? Wow, ovo je neko čvornato stablo. Baš je zanimljivo. Jako puno čvorova ima. Ima puno Ovo je čvorova. stablo. Čekaj. Meni ništa ne govore, ali ih ja njušim. Što tebi govore? Pospanje. Ostavit ćemo mi tebe na miru da spavaš. Laku noć, stablo. Laku noć! Wow. Mala planina. Ovo su biljke iz kamenjara. Oni ti inače žive tamo po brdima i tako, ali sad su došle ovdje da vidjeti šta ima. A kažu lijepo im je ovdje. Ovo je skoro ko planina ovako. Ima Mala planina. a ovdje je ko mala planinica. Ovdje u vrtu je sve malo. Male biljčice, mali borići, male planinice. Ali još uvijek nema zlatne purgerice. Pero, tamo ti je vodoskok. A, fontana. Šalim se, Pero, nije sad vrijeme za kupanje. Pero se ide malo okupati dečki u fontanu. Ajmo, dečki. Pero, Zašto ne? Joj, Opet mu je neko nešto rekao. meni se sve čini da je Šumski tu sve neke stare prijatelje našao. znaš možda, jel ima tu neko blago? Imamo kartu na kojem je bila nacrtana tako nekako puno ovako biljaka i drveća, pa smo mi došli ovdje i mislili smo da tu možda neko blago. Da? Šta kaže?
Ne znam. A, nisam to znao. Ma, ništa. Što? Idemo mi dalje. Sigurno mu je rekao da postoji zlatna purgerica. 100% mu je tako. A nije mu rekao ne postoji, Pero ne postoji. Wow, toplo je ovdje u stakleniku. Možda i nije. Pa lijepo je papa ovdje i hvala što ste nas ugostili. Da. Gdje je Barbara? Fino nam je, fino nam je. Reci im da je toplo i hvala im. Jako je toplo ovdje i hvala vam. Hvala. A to su vam ovi stričeki. Utopili, da bude toplo. Pa lijepo ovdje. Bog picice. Vidi, tu je jedna riba. Ima i ribica. Vidi ovdje. Male ribice. Tu je velika riba. Bog ribice. Dečki, ovdje nema zlatne purgerice. Ja mislim da bi trebali ići dalje. Okej. Moramo naći zlatnu purgericu. Pa ne moramo baš odmah otići. Moramo. Moramo. Idemo šumski. Ajmo šumski.